Ako svake godine ulaziš u praznike sa mišlju ode sve nizbrdo, sav moj trud, trening i ishrana, ode sve nizbrdo i izlaziš iz praznika sa viškom kilograma, krivicom i potrebom da se nekako resetuješ u januaru, ovaj video je za tebe. Dobra vest je da praznici nisu problem, problem je način na koji njima pristupaš. Ćao, ja sam Tijana, online fitness coach za žene koje žele rezultate bez ekstremnih režima. Prva greška jeste da ulaziš u praznike sa mentalitetom i onako je sve propalo. Sve zaboraviš što si znala, što si naučila, što si uradila, propalo je, stigli su praznici. Druga greška je ili pokušavaš da budeš savršena, pa onda imaš neke restrikcije, sve nešto braniš sebi, sve pokušavaš da budeš savršena ili totalno odustaneš. Treća greška je da koristiš vežbanje i trening kao kaznu za ono što si jela. Ako si jela tortu, jela si nešto zbog čega se osjećaš loše, trening je tu da to nekako nadomesti. I onda nije problem što se jede nekoliko dana, nego što se izgubi ta struktura i kontrola. Zašto praznici nisu problem? Zato što mi se ne gojimo od par dana kada jedemo. Kada pogledaš ceo kalendar, šta si radila cele godine pre Nove godine i Božića, je mnogo bitnije nego šta si jela i radila te 2 nedelje. Znači, ne gojimo se od hrane, ali gojimo se od toga što nemamo kontrolu i što zapravo ceo sistem pre toga nije bio dobar. Znači, bitno je šta radimo pre Božića i Nove godine i posle. A za to kratko vreme, realno, ako smo već nešto usvojili toku godine, ne možemo napraviti toliko veliki problem za 2 nedelje Božića i Nove godine i uskršnje. Božićne trpeze. Znači, kilograme koje vidiš, to su uglavnom voda, so, ugljeni hidrati. Jeli smo jednostavno više onoga što do sada nismo jeli, telo prosto reaguje. I to nije mast, nije salo, jednostavno to je prirodan proces koji se dešava u telu i pokazat će ti možda nešto malo više kilograma na vagi. Ali ne treba da te to buni i uplaši ako si naučila kako se hrani i trenira pre Božića i ako znaš šta ćeš raditi posle. Znači, šta nam je cilj? Nije nam cilj da budemo savršeni u toku praznika, zato što to realno nije ni održivo, nije ni realno. Važno je šta radimo pre i posle, to smo rekli. Šta možemo da radimo? Možemo da se hranimo tako da prioritiziramo protein. Znači da imamo dovoljno proteina u ishrani, a imamo dovoljno mesa, mislim da je to vrlo lako ostvarivo. Druga stvar jeste da gledaš da imaš dovoljno proteina u prvom obroku, kada doručkuješ. Kada doručkuješ imaš kvalitetan obrok, prosto manje je verovatno da se nešto tu izjalovi i da u toku dana bude katastrofa. Sljedeća stvar jeste da ne očekuješ od sebe da budeš savršena u toku praznika što se tiče treninga. Ako si trenirala 5 puta nedeljno, 4 puta nedeljno i 2 treninga nedeljno će biti ok. Znači, praznici nisu vreme kada želiš da napraviš neki brutalan rezultat. Praznici su jednostavno vreme kada želiš da održavaš i da ne upadneš previše u neku letargiju, u lenjost, u izležavanje. To ti je cilj za praznike. To je 2-3 nedelje, nije ništa strašno u odnosu na cijelu godinu. Sljedeća stvar jeste da ne pokušavaš da uvedeš restrikcije. Ako si jela tortu, kolače i slično, da onda preskačeš obroke i da ne daš sebi da jedeš normalnu hranu zato što si jela. Nekad je ok da iskalkulišeš, ok, pojela sam 2 pačeta torte i pojela sam 5 kolača, realno nisam gladna, ok, onda da malo povučeš ručnu. Ali to trebaš raditi iz zdrave glave. Znači, kada nekako ne radiš iz kazne, nego radiš iz jednostavno realnog stanja. Znači, jela sam, nisam gladna, prijelo mi je, bilo sam srećna dok sam jela, sad je vreme da stanem. I to je ok. Međutim, ako si ti gladna, posle svega toga,
i ne daš sebi da jedeš i onda ti krči creva, onda nećeš da ideš nigde zato što je tamo hrana, zato što su tamo ljudi. To su restrikcije i kazne koje će ti posle napraviti mnogo problema. Znači, svaka tvoja greška znači da rezultuje kaznom. Što znači da onda opet ideš u restrikciju, kaznu, nigde tu nije rezultat. Nigde tu nije zdrava glava, nigde tu nije nešto održivo. U saradnji sa svojim klijentkinjama, kod nas nema takvih pauza, nema krivice, nema kazne. Naravno, neko uzme odmor od nedelju dana, 2, ali nema potrebe da praviš odmor od treninga od mesec dana. Za mesec dana ti upadaš već u neki lup gde je puno hrane, gde se malo krećeš i gde realno jako te mrzi. I ja koja treniram jako puno godina, vrlo mi je lako da posle par dana pauze upadnem u to stanje i nema šanse sad da idem na trening. A tek je mnogo teže nekome ko je na početku ili je tu negdje u sredini, da kažem. Nije ti poenta ni da praviš pauzu od mesec dana, nije ti poenta da juriš 5 treninga nedeljno, ako je to nešto što ne možeš da ispuniš. Poenta ti je da za vreme praznika jednostavno održavaš ili da ispunjavaš neki minimum. Jedan trening nedeljno, neka bude jedan trening nedeljno. Ali nemoj 0. 0 je baš 0, a 1 je nešto. I mnogo ćeš bolje da se osjećaš. Nakon mesec dana pauze osjećat ćeš se ukočeno, naduveno, letargično, lenjo. Sve te boli, sve škripi, sve nekako stegnuto, mrzite. Ali kad imaš bar 2 treninga nedeljno, nećeš to doživjeti. I kao jedan plus koji može da ti znači jeste kad sam prvi put podigla 200 kg na hip thrustu, to je bilo pre nekoliko godina, posle Nove godine ili Božića. Mislim da je posle Nove godine. I sećam se da me neko pitao, Bože, šta ti jedeš pa dižeš toliko? A ja sam bila u fazonu, ja sam juče krkala rusku salatu. Ajde kad već jedemo, što je, mislim, ja volim da jedem i jedva čekam da jedem rusku salatu i sve to, ali hajde onda da bar to iskoristimo. Hajde da bar dižemo više, hajde da budemo jači. Pa ćemo posle to sve nekako da iskoristimo. Posle je vreme za napredak. Nemoj sad da kažnjavaš sebe, nemoj da stavaraš sebi restrikcije, nemoj da se plašiš praznika, nemoj da izbegavaš druženje sa prijateljima i porodicom zbog hrane, jer kada dođu neki trenuci u životu, ne želimo da se kajemo što smo izbegavali drage ljude zbog hrane, nemoj to, nećemo to. Samo malo kontrole i nastaviš da budeš dosledna koliko možeš. Neki minimum koji ti je okej. Kažem ti, neka bude jedan dan, jedan trening nedeljno, ali si se pojavila i osjećaš se bolje. Tako i svojim klijentkinjama kažem i govorim i tako i postižemo da sarađujemo dugo, da imamo odlične rezultate i da jednostavno naučimo kako da funkcionišemo. Ako je to nešto što ti treba, podrška, da znaš kako da podržiš sebe i da imaš nekog ko tebe podržava, jer jako lepo mogu da te gurnem kad ti misliš da ne možeš i da ti kažem polako, kad hoćeš da gurneš sebe previše. Prijavi se za Buduća ti online coaching, jer zove se Buduća ti baš zato što želim da te upoznam sa tom verzijom tebe koja zna šta radi, zna kako radi i zna da radi za svoje dobro, a ne za svoju kaznu. Tako da, eto, prijavi se, pridruži se i vidimo se u sljedećem videu.